Svedoci smo koliko su moderne tehnologije ušle u sve pore društva, koliko i mladi danas ne mogu bez mobilnih telefona, bez društvenih mreža, kako u školi, tako i u kafićima i u svim drugim sferama svog života, koliko to zaista utiče kako na njihov svakodnevni život, tako i na intelektualni razvoj i koliko sve to veoma brzo može preći u neku vrstu i zavisnosti od svih tih društvenih mreža, mobilnih telefona, video igrica. Razgovaramo danas putem video linka sa čovjekom koji je svoj život upravo posvetio pravilnom i potpunom intelektualnom razvoju dece, tvorcem NTC programa učenja, doktorom Rankom Rajevićem. Još jednom velika zahvalnost što ste odvojili vaše vreme da govorite i za RTV Šumadiju. Hvala i vama na pozivu. Za početak bih da krenemo od tog nekog najranijeg uzrasta. Neretko viđemo i da deca dok ih mama i tate voze u kolicima drže mobilne telefone ili da ih izvedu u park, pa ih onda stave u one autiće gde opet mogu da gledaju svoje omiljene pesmice. Po vašem mišljenju, do kog uzrasta deca apsolutno treba da budu sklonjena od bilo kakvog ekrana? Obzirom da se mozak razvije intenzivno do 5. godine, ne bi trebalo puštati taj virtualni svet ulazi u glave naše dece. Oni već u kolicima, to ste dobro primetili, imaju tablet ili mobilne telefone. Ja u Novom Sadu živim i kad odem u centar da prošetam, često vidite u kafićima mama, mlada, tu su kolica pored nje, beba u kolicima ima tablet. Znači, to je nešto što se dešava i to što roditelji znaju da nije štetno, pomisle, pa nema veze, to je dobro da smiri dete. I kad pričam malo sa roditeljima, kažu, veoma lako smirimo dete kad im damo mobilni telefon. O čemu se radi? Mozak je organ koji se razvija intenzivno prvih 5 godina. I sve što stiže u mozak ima funkciju da poveže nervne puteve, da reguliše i naše ponašanje i naše razmišljanje. I onda u tom momentu svaka informacija koja ulazi je važna. Neke informacije stižu brže. Znači, mobilni telefon daje brže informacije, brže se smenjuju slike, brže se dešavaju stvari. I to privuče, naravno, pažnju deteta. I onda dete iščekuje šta će to da se desi. Veoma brzo se javlja zavisnost, čak i kod male dece. Ne mogu sad da vam pokažem film, radili su, imate na YouTube-u kad su pričali o bolestima zavisnosti, mačku, davali su da ima telefon, mobil ispred nje. Pa ste mačka gleda telefon, tu su neki mačići, neka hrana za mačke. I mačka gleda. I onda je puštio to iz početka. I kad uzimaju telefon, mačka se jako naljuti. Prosto ako se kod životinja razvija bolest zavisnosti, što je tek kod ljudi? Jer naš mozak je kompleksni, ima više tih stvari koje mora da obradi. I zato je, kada nešto brzo stiže, kao što je ekran, video, igrice ili brza promjena informacije, jako opasno da se daje detetu u razvoju. Jer jedan od problema jeste, dete koje previše gleda u telefon usporava razvoj važnih delova mozga i obično kasne deca u razvoju. Sad imamo, recimo, da dete kasne u razvoju, to nikad tako nije bilo puno dece. Kasnije progovaraju. I opet moram da kažem, nije to samo mobilni telefon. To što dece kasnije progovaraju ima puno faktora, ali evo jedan od faktora jeste i mobilni telefon. Dete koje gleda u telefon sluša, ulaze informacije, ali dete ne govori. Za razliku govora mora dete da govori. I onda dolazimo do toga da su u periodu razvoja telefoni štetni. Pričamo o roditeljima, držim predavanja u puno država Evrope. Opet roditelji daju telefon, ne znam zašto to rade, evo nije mi jasno, a već i oni znaju da to baš i nije dobro. I često će se roditelji opravdati time da deca gledaju neke edukativne sadržaje i te neke pesmice koje nauče, ali to nije baš opravdanje. Pa gledajte, ako bi oni gledali neku pesmicu, neki edukativni sadržaj, ajde 10-15 minuta, pa da kažemo nije štetan, to može isto TV. Bolje dete da gleda TV nego mobilni telefon koji je na 20 cm od očiju. Znači, nemam ja ništa protiv, pa mi kad smo bili mali smo gledali dnevno TV možda 15 minuta, vikendom sat vremena, bile su serije, ali što ovdje je drugi problem? Ne samo što oni gledaju, što mozak ne razvije neke regije, što se javlja zavisnost.
Mi imamo decu već u prvom razredu sa mobilnim telefonima. Šta će njima mobilni telefon? Onda gledajte dalje. Mi imamo, to je problem plavog svetla. Da bi to objasnio, roditelji ako nas slušaju moraju to da znaju. Kada počinje dan, mozak je tako podešen da se budemo kad se na horizontu pojavi svetlo. Znači, pre nego što sunce izađe, to je svako od nas doživeo, pre nego što sunce izađe, nebo poprima tamno plavo, svetlo plavu boju, pa jako, polako se pojavljuje crveno. E ta prva plava boja, to je plavo svetlo. I mi se na to budimo, zašto? Debljina kapaka je takva da prepoznamo svetlo. Ako je blago neko svetlo, nećemo se probuditi. Ali ako je malo jače svetlo, budimo se, to prvo jače svetlo, to je plavo svetlo. Zašto ono važno? Mozak je zadužen za lučanje hormona. To je čitav sistem organa, znači epifiza, hipofiza, podešavanje dnevno-noćni ritam i mali organ epifiza, mi je prevodimo kao treće oko, ona se aktivira zapravo, menja dnevno-noćni ritam na polju plavog svetla i stiže komanda. Počinje novi dan, lučimo nove hormone za da se spremimo za dan. I to je tako fiziološki. Međutim, telefon, ekran telefona emituje plavo svetlo. I ako, pa ste ne samo deca, nego i roditelji, ako pogledamo telefon pre spavanja, mozak je dobio impuls plavo svetlo. I šta mozak radi? Odmah se podešava epifiza, hipofiza, dobijamo komandu, počinje novi dan i spremaju se hormone za dan, a mi treba da uđemo u san. Mi remetimo lučanje hormona našeg deteta. Posebno je ovo važno, i to se i majka ko gledaju mlade, trudna žena kad se porodi, ona preko mlijeka daje veoma važne hormone bebi. Jedan od tih hormona melatonin, produkt tog organa, to je epifiza. I ako mama gleda, znači dojilja, telefon pre spavanja, ona remeti opet ulazak u neku važnu REM fazu, aktivaciju epifize, lučanje hormona, to jest kada gleda telefon, neće ući u REM fazu za 45 minuta koliko je fiziološka, nego za 2 sata. I onda mama bez tog hormona može da utiče, možda 10 do 15% utiče na razvoj mozga svoje bebe. Tako da svi mi moramo da preuzmemo odgovornost, nije to samo bebe ili dete koje gledaju telefon. Tu su sad i trudne žene i dojlje. Ja bih samo jedan podatak zabrinjavajući, radio sam pred 2 godine anketu, znači trudne žene Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Crna Gora. I kad smo postavili pitanje jednom, da li koriste telefon, naravno 99% koristi, 50% naših žena s ovih prostora koriste u proseku 5 sati telefon, znači 50% žena 5 sati dnevno koriste telefon, pričamo o trudnim ženama. A dobili smo oko 12% koriste 8 sati više. Što će njima telefon? Znači mora trudna žena da hoda, da ide. To su sve neki faktori okruženja koji sad utječu na razvoj mozga i fetusa i bebe, i još kad se dete rodi mi dajemo telefon. Znači grešimo, nove tehnologije jesu dobre, ali mogu biti stvarno ozbiljan problem u razvoju mozga dete. Rekli ste da se dete razvija to u punom intenzitetu do 5. godine i pomenuli smo to kašnjenje i u govoru. A koliko te posledice zapravo ti mobilni telefoni ostavljaju i na dalji razvoj i na sve ono što ih čeka i tokom obrazovanja? Ono što je dokazano ima 10 godina, to su radili Amerikanci na Harvardu, pa su još 2 univerziteta dobila iste rezultate, da su našoj školskoj deci, ako gledamo to su više tineđeri nego one prvi i drugi razred, ali pa ste pričam pre 10 godina, danas je možda i drugačije, pre 10 godina da su smanjene duboke regije velikog mozga, bazalne ganglije, koje kao neke antene primaju informacije i prosleđuju dalje. Ako su te bazalne ganglije smanjene, to znači smanjenje kognitivnih sposobnosti. I naravno, kad su oni to vidjeli, da su se zabrinuli, otkud sad da su smanjene duboke regije mozga. Evo, ja sam studirao medicinu, kogod u lekara gleda kako može biti deo mozga smanjen. To kao neko da kaže, svi imaju smanjene bubrege. Odjednom desilo se to, da su to istraženje vidjeli, to su deca koje se manje kreću, nema više kretanja. Zašto nema kretanja? Pa sede,
kod kuće, znači već sad imamo generaciju koja više vremena provede u svojoj sobi, u svom stanu, u kući, nego u dvorištu, na igralištu, u parku. Kretanje je važno za razvoj mozga i tu bi još jedan problem telefona. Sad odjedno, nije to više ni bolest zavisnosti, koja je naravno problem. Nije to smanjenje, promjena lučenja hormona. Sad je tu smanjenje dubokih regija mozga jer nema kretanja. Kad vidite, kad pričate sa djecom, zašto se ne kreću? Imaju neki svoj drugi svet u tom telefonu. I sve hormone, sreće, iščekivanja, zadovoljstvo, tuga, sve se menju telefonu jako brzo. Njima to postaje interesantnije nego što je to realan svet, da se sve dešava sporo. Šta je posljedica u školi? Takva deca teško uče. Njima je lekcija dosadna. I ne samo to, oni u telefonu sve brzo dobijaju, sve brzo menjaju, da propadnu neku igrici, kreće iz početka, nema tu da on nešto čeka da se nervira, sve brzo ide, nervoza mu traje 2 sekunde, sreće 2 sekunde, sve jako brzo ide. I tako se ponašaju. Roditelji često i popuštaju deci, to je, ne znam, to je stvarno sociološki fenomen, popuštanje, da se čini deci usluga, da im udovoljavamo svaki dan njihove želje. I dete nauči da dobije odmah sve i sad. Kako se to dete ponaša kad nešto ne može? Ne može u realnom životu, ne može u video igrici, njima prag tolerancije postaje, u stvari nema ga, nula. Frustracija kad nešto ne mogu, visoka. Još idu mobilni telefoni, igrice, brze izmene svega. Mozak je sluđen. Prednji deo mozga zove se prefrontalni korteks. On označava neku vrstu kontrole, samokontrole i kočnice. I to se sporije razvija. Odjednom dobijamo decu koji više nemaju empatiju, nemaju strpljenje, hoće odmah sve i sad. Agresivnost se pojavlja. Samo pogledajte, pre 4 godine sam upozoravao da se agresija kod dece povećava, da možemo očekivati i veće probleme. Evo šta se desilo u Trsteniku. Ali to je vrh ledenog brega, predem po Srbiji pa znam šta se dešava. Učitelji čak i ne prive neke stvari, ali deca su nam sve agresivnija, pažnja je sve kraća i sve teže uče. Šta nas čeka sutra? Znači, krajnje vrijeme da se nešto promeni, da ne bi samo optuživali mobilne telefone, ima tu puno faktora, ali evo, jedan od tih faktora jeste nekretanje. Zašto nas se deca ne kreću? Da li je to mobilni telefon ili nešto drugo u pitanju? I evo samo podatak za sve ko nas gledaju. Nekada smo u SFRJ imali otprilike 8 do 10, 11% ravnih stopala. I to je bilo svake godine isto, da kažemo, to je bio naš neki standard, oko 10% ravnih stopala. Kaže neko i genetski, lade neka bude genetski. A danas imamo preko 50% dece, čak neki gradovi 60-70% dece ravna stopala. To je prvi znak da nema kretanja. Kako da se podignu svodovi stopala ako nema kretanja? A kretanje je jako važno za razvoj mozga, tako da tu sad, kad sve to saberemo, imamo više problema. Često i u vrtićima pričaju upravo o toj finoj motorici i razvoju, kako bi se uticalo na razvoj mozga. Sa druge strane, opet neretko je slika i u vrtićima u Srbiji da deca opet sede ispred tog ekrana i 2 sata samo u vrtiću provedu gledajući različite crtaće. Koliko je to što ste i vi pominjali, to zaista sistemski problem i koliko je realno da u Srbiji u nekom dogledno vreme se zabrane kako mobilni telefoni u školama, tako sa druge strane i ti neki sadržaji i ekrani i u vrtiću i da se deca aktiviraju i da upravo to svoje vreme koje provode ovim ustanovama provedu na kvalitetan način. Svakako ne zaboravljamo roditelje koji su osnova svega. Fino motorika je važna za razvoj mozga, međutim, i to sam radio istraživanje već ima 7-8 godina, da decu Srbije nemaju dobro razvijenu fino motoriku. Ja pokazat ću i test, mogu roditelji koji nas gledaju čak i da probaju. Četvrti prst, stavi se šaka na sto i dete proba, evo ovako, da podigne četvrti prst. 30-40% dece ne može. Kad kažem, ajmo sljedeći test, drugi četvrti. Skoro 70% ne može. A kad kažem treći, peti, ne može niko. Ali pazite četvrti. Oni kažu, mogu ja, pa podignu ovako 2 prsta. Ili kažu, mogu ja, pa ovako sami podignu 4. prst. Zašto je to važan test?
mozak šalje jedan živac, nervus ulnaris, zova dva prsta. I ako oni ne mogu četvrti prst da odvoje sa čvrste podloge, znači da u mozgu još nisu dobili razvojnu komandu da se to napravi. To je prvo kašnjenje. A prsti su stvarno važni za razvoj mozga. I ako naša deca nemaju finu motoriku, dajte da vratim igre sa finom motorikom. I kad neko kaže radimo, pa zašto onda 50% dece ne može da podigne četvrti prst? Znači, prsti su nam važni. Moramo da gledamo na finu motoriku, tako da u vrtićima važno pokretati te neki, i radi se to u vrtićima. Sad TV vidim da je ozloglašen, ali evo ja četvoro dece, znam kad su bili mali. I recimo radio sam do pola tri. I ja dok dođem u vrtić bude 3 sata. Ali već dosta dece je otišlo. I oni skupe jedna grupa, dva deteta, druga grupa, pet, treća grupa, četiri, peta. Znači, i oni su svi u sobi. Kako sad da sa tom decom u jednoj sobi je kiša? Oni njima puste TV. Nisam se ja bunio. A kad je lepo vreme, kad su tako zajedno, idete u dvorište, igrate se, tako da je poželjno da na vrtić imaju velika dvorišta. Ako možemo da se izbegne taj TV, ali eto ima taj neki period od 3 do pola 4 kad su i vaspitači otišli zaučeno radno vreme, ostane jedna vaspitačica sa 20 dece, šta će ona žena da radi? Mislim, malo karikiram, ostane njih i dve, možda sa 30 dece, ako je sunce, ako je lepo vreme, idemo u dvorište, ako nije, uvek je nešto bolje da rade sem gledanja TV-a, ali ako se to desi jednom na jednom, nije strašno, ne treba to osuđivati, jer te žene jako puno rade. Bio sam po vrtićima, radimo seminare, to je težak posao. Nije lako raditi sa malom decom i još i mi roditelji kad ostavimo dete na čuvanje, sa punim poverenjem, verujemo tim ženama, imaju vaspitača malo, ali ajde ako već je toliko opterećenje na njima da im ne zamerimo puno ako jednom nedeljno puste TV. I zaista je veliki broj dece sada u grupama na mali broj vaspitača. Tako da zaista to treba... Jeste, ali evo, ja bih tu jednu sugestiju za vaspitače, predajem u Sloveniji na 3 fakulteta, inače sam šef katedre za neuronauku i obrazovanje i vaspitanje u Kopru. Uveli smo projekat u Novo mesto, to je mali, nije ni mali grad, između Ljubljana i Zagreba, i posle seminara su me pitali ako su stopala tako važna. I ako dete treba da bude bosonogo, ja kažem, jeste. Pa kako oni u vrtiću kad je hladno? Pa kažem, kupiti im one čarapice dole sa gumenim kružićima. Da osete podlogu. Staviti ispod tepiha, možda svaki dan grančice, lego kocke. Da oni imaju deo tepiha kad hodio, da osete šta je ispod. Pa su onda bio lep dan, išli u dvorište, bili su u bosi. I roditelji se bunili. Zašto su u bosi? U dvorištu, ali oni su lepo vaspitače napravili. Ako je temperatura preko 20 stepeni, oni su bosi i vaspitačica je bosa u dvorištu, ima veliko dvorište. I roditelji se bunili. Onda sam bio u Novom mestu, napravili smo predavanje za roditelji iz vrtića, niko se više nije bunio i oni su napravili projekat bosih nog na okrug. Mislim, ne mogu da prevodim kao bosih nogu u krug, ali evo da se rimuje bosih nogu svuda mogu. Što da ne budu bosi? Pa mi smo bili bosi kad smo bili mali. Mi danas imamo problem da stopalo koje prima milijardi impulsa, imamo čarapu, imamo zepici ili neke patike, pa dajte da budu bosi. I posebno na more, evo roditelji koji to rade, da znaju da je to greška, ne treba dete da ima sandale za plažu plus još jedne za vodu. Pa ko od nas nosi sandale? Eto, ja bih samo taj savjet, ako ste već na plaži, idete na selo kod bake, dede, neka budu bose, neće biti ništa. Mateja, kaži mi koliko je telefon sastavni deo tvog života i koliko smo svi nekako postali, po znacima navoda, zavisni od društvenih mreža i od interneta? Pa, jeste sastavni deo života, koristim ga svakodnevno, uglavnom ne ceo dan, ali kad se čujem sa drugarima i tako. Koja je to društvena mreža koju ti najčešće koristiš? Pa koristim dosta sad, Instagram, Snapchat i tako. Da li i vama mladima možda bitno i možda toliko vremena provodite upravo na tim društvenim mrežama i straha da nešto ne propustite, da budete, što bi se reklo, u trendu i in? Pa nije, nemam taj strah, kako se zove, i nije mi to toliko važno. Šta je to što najčešće ti, na primjer, pretražuješ kada je u pitanju internet i koliko je sve to vezano, recimo, za obrazovanje i za samu školu? Pa ne pretražujem toliko oko škole, ali pretražujem oko, na primjer, fudbala i tako to.
aktuelne teme, ali to je bitno da opet ne koristite internet samo za društvene mreže, već da pronađete neke informacije koje vas interesuju. Pa jest, bitan je i na internetu može da se nađe skoro sve šta god pretražimo. Šta bi ti rekao, koje su pozitivne strane korišćenja interneta, pa i sa druge strane i društvenih mreža? Pa pozitivne su to što možemo da se čujemo sa drugarima, da se vidimo i tako to, a negativne su one ako damo nekome svoje podatke, pa on može da ih zloupotrebi i eto, na primjer. Bitno je razgovarati o tome, svakako ste o tome pričali i u školi. Koliko je bitno i da jedni drugima izađete u susret i upravo da porazgovarate možda o tim problemima koji mogu da se jave i da jedni druge savjetujete šta treba raditi u nekim nepredviđenim okolnostima i kada je internet? Pa jeste bitno, ako vidimo da nam drugar neki nije kao i uvek je dobro da se sa njim popričamo i da njegovog roditelja kontaktiramo ili tako nešto. Koliko su tvoji roditelji upoznati i koliko ti možda sa druge strane i brane da budeš na telefonu ili da li postoje te zabrane kada je u pitanju vaša generacija? O, upoznati su moji roditelji, ne brane mi oni, znaju da ne radim ništa loše. Kada je reč o TikToku i različitim onim nekim izazovima, da li ste vi bar u društvu razgovarali jedni sa drugima, da li ste došli do zaključka da li je to dobro ili loše i koliko ste u svemu tome? Pa ne znam, ne koristim ja TikTok toliko, ni te challenge, ne gledam izazove, tako da je to ni moji drugari, ništa specijalno. Ali ste svakako i ovde u školi upoznati sa tim da to zaista može biti opasno, čuli smo za različite stvari koje su se dešavale u Srbiji. Može, kad je neko povoljljiv i tako to može da mu se desi, da sasluša nekoga, to možda nije dobro i eto. Nataša, kaži mi ti koliko dnevno internet i društvene mreže tebi oduzmu vremena? Pa par sati, uglavnom tokom radne nedelje ne ceo dan, vikendom malo više i tako. Šta je to što ti najčešće pretražuješ? Koje su to društvene mreže koje najčešće koristiš? Instagram, YouTube, ne znam, TikTok, WhatsApp i tako. Da li se i vama mlađim generacijama čini da ste nekako više u tom virtualnom svetu nego u realnom, čak i kada ste svi zajedno? Pa da, mislim, dešava se nekad i kad provodimo vreme zajedno, opet smo na telefonima, opet smo nekako odvojeni, pretražujemo različite stvari, kao da smo zajedno, u stvari nismo. A zbog čega se to najčešće dešava? Nisam sigurna, ja obično nosim telefon po strani kad pričam s nekim, ali ne sam. Je li tu više ona navika da nešto... Verovatno jeste. Koliko su tvoji roditelji upoznati sa tim šta ti pretražuješ na internetu? Moji roditelji znaju sve što tražim, šta kačem, što ne kačem, apsolutno su upoznati. Šta je to što vi još pretražujete kada je u pitanju sam internet van društvenih mreža? Pa, nešto što nas zanima, ne znam, interesovanja, neki sport, kako nešto da naučimo lakše, ako je u pitanju škola, ako ne neke vanškolske aktivnosti koje nas lično interesuju. Kaži mi tvoje lično mišljenje, koliko to, da kažemo, brzo može da preraste upravo u tu neku zavisnost u smislu da nam je neophodan taj mobilni telefon u rukama bez obzira da li nešto radili na njemu ili ne? Pa ja mislim da smo trenutno u današnjem svetu skoro svi zavisnici od interneta i ne znam kako sa tim da se izborimo. Da li bi možda mogla da zamisliš jedan dan bez telefona, bez društvenih mreža? Ne verujem. A zbog čega? Jel misliš da bi nešto propustila? Ne mislim da bih propustila, samo mislim da sam navikla, ne znam kako bih rasporedila dan, jednostavno nisam pokušavala, nisam sigurna da bih mogla. A na koji način najčešće komunicirate kada se dogovarate za neke zajedničke aktivnosti? Je li to poziv ili opet društvene mreže ili... Ja se sa društvom obično čujem, da li je to preko neke aplikacije ili ovako, uglavnom ili se čujemo ili dopisujemo. A koliko je dobro to što i preko tih aplikacija možemo da komuniciramo sa ljudima iz celog sveta, pa i ako je nama neko blizak u inostranstvu, sve je to sada omogućeno i da možemo da se vidimo? Da, pa to može imati i svoje dobre i loše strane. Recimo, možemo da se čujemo s nekim rođakom koji je na kraju sveta, ali opet možemo da se čujemo i sa nekim ko se krije iza lažnog profila i ne, nije to uvek baš sigurno. Je dobra opcija. Je li neko možda iz svog okruženja imao neki problem na internetu da ste nešto komunicirali, razgovarali o tome? Pa, meni se jednom pre možda godinu dana javio jedan čovek, tako da... A dobro, moji roditelji su znali za to, tako da to smo brzo rešili. E, upravo zbog toga je bitno da budu uključeni roditelji sa druge strane i da sa nastavnicima razgovarate o toj bezbednosti na internetu koja je svakako najvažnija. Tako je. Mateja, kaži mi koliko ti vremena provodiš na internetu i šta je to najčešće? Pa najčešće je računar ili telefon, nikada nije neki drugi uređaj, ali mnogo više računar zato što na njemu igram igrice.
u proseku otprilike oko 2 do 4 sata. Jel i ti smatraš da je to zaista puno i možda izgubiš uopšte pojam o vremenu kada uđeš u taj virtualni svet? Pa da, otprilike može se desiti da izgubim pojam, ali ja smatram da je prosek i najnormalnije 2 sata na internetu, a sve preko toga može biti preterano. Koliko ti u stvari vodiš računa koje igrice su upravo te koje biraš, a sa druge strane, da li su i roditelji možda upoznati sa tim koliko vremena zaista provedeš na internetu ili i to malo vi prikrijete da to nije baš toliko? Pa malo prikrijemo, ali roditelji generalno jesu upoznati, ali ne totalno. Koje su to igrice koje ti najčešće igraš? Da li su to neke strategije ili sa druge strane neke vojne igrice ili već šta je sve to što je sada popularno? Pa najčešće strategije igram. Jel i na taj način dok igraš igrice komuniciraš sa drugim učesnicima? Pa najčešće ne, ili jedino ako igram sa drugarima. Ako igram online sa drugim ljudima i sve to, onda ne. Kaži mi, kada igraš sa drugarima i kada uđete u taj virtualni svet, da li vam se nekada desi da ste tu možda i otvoreniji, da više komunicirate nego kada se vidite ovako i kada sedite na velikom odmoru bez telefona i bez računara? Pa mislim da je bolja komunikacija bez računara i telefona. Koliko je na tebe uticala korona i na sve ovo prethodno kada ste i zbog škole i zbog obrazovanja morali da sedite više pored računara? Pa svakako nije dobro uticala, jer sada je urođena ta navika, ali ja se trudim da to smanjim, tako da nadam se da će to ići na dobro. Pominjala je tvoja drugarica upravo tu zavisnost od interneta, koliko ste vi svesni toga da to može otići vrlo brzo u neki drugi pravac i da generalno danas niko ne može bez telefona, ali koliko u stvari vam to sve odlači pažnju i od časova, od učenja i od svega ostalog? Pa nekako telefon danas jeste postao neka norma za druženje, ali može da odvuče pažnju od časa, ali ako znaš da se kontrolišeš, onda nije strašno. Govorili smo o toj bezbednosti na internetu koja je zaista važna, naročito u tim nekim uzrastima vašim i kada posećujete različite strane na internetu. Šta je po tebi najbitnije, što bi rekao i svojoj generaciji i nekim mlađim generacijama, o čemu moraju da vode računa? A moraju voditi računa da ne klikću na nepoznate sajtove, da ne pričaju sa ljudima koji nikada nisu videli u stvarnom životu, da ne upoznaju nikoga online, da nisu 100% sigurni da je, na primjer, on nije predator, što bi rekli neki ili tako to. I to su najčešće savjeti koje bi ja dao. Da porazgovaramo malo i ovim starijim generacijama koje su viši razredi osnovnih škola, srednjoškolci, neminovno da oni svakodnevno koriste mobilne telefone. Nažalost, internet najmanje za neku edukaciju i za pronalaženje informacija. Pomenuli ste i vi da roditelji ne treba skroz da sputavaju decu i da taj tehnološki napredak svakako svako dete mora da prati, ali gde je ta granica kada je reč o tim starijim generacijama, koje je to vreme na internetu i šta je to što mi kao roditelji moramo i da im zabranimo kada je reč o videoigrama, različitim aplikacijama i svem onome što se može naći na društvenim mrežama? Imali smo problem i sa koronom da je morala nastava da ide online. I onda je odjednom svi su dobili ili laptop ili mobilni telefon. Onda mi ne znam ako dete ima pristup, ako je na nastavi 3-4 sata, kako da mu vi zabrinete popodne ili roditelji na poslu da mu otvori internet. Znači odjednom se povećalo vreme korišćenja internet i pojavilo se više zavisnosti od interneta. Jedini je lek da roditelji vode računa. Da se napravi granica, da se napravi dogovor, da vodimo računa koje programe dete gleda i ima, postoje programi za roditelje, aplikacije, da vidimo ne šta dete konkretno piše i radi, a da vidimo u kojim programima provodi koliko vremena. Na Facebooku, ne vidimo prepisku, ali znamo da je na Facebooku. Da li je dete na Instagramu, na TikToku, znači da roditelj vidi kad je dete aktivno poslan, ovako se dogovara, imaš dnevno pola sata, 45 minuta, da dete je prekršilo,
uzimamo telefon na dan, dva, tri. Znači, to mora roditelj, to će biti borba. I savjet za roditelje. Ako kažemo detetu, uzeli telefon, kazne dva dana i popustimo za dva sata, gotovi smo. Ako kažemo kazne tri sata, popustimo za pola sata, gotovi smo, dete to vidi, te procepe i to koristi i manipuliše sa roditeljima. Zato je bolje reći, kazne koliko pita dete, a roditelji kažu, ne znam, vidjet ćemo. Nemojte nikad reći kazne dva dana, pet dana, deset dana. I šta dete se recimo razboli, vidite da dete ne ide u školu, pa mu date telefon. Ne znam koliko je kazna, vidjet ćemo. Evo savjet za roditelje, kada krenu u tu borbu, to jeste borba protiv novih tehnologija. Moramo da čuvamo dete od novih tehnologija, reći ću odmah zašto. Ako nove tehnologije izazivaju bolest zavisnosti, a izazivaju. Da li, evo, mi dozvoljamo detetu da pije alkoholna pića? Ne. Da li dozvoljamo da puši? Ne. Znači, ako već to nešto zabranjeno, hajde da, ako već nije zabranjena nova tehnologija, neće nikad biti ni zabranjena, da mi pomognemo detetu, da taj period puberteta kada kreću, prijatelje dotiču, sve više koriste njih telefone, mobilne te uređaje, ajde onda mi da se borimo. Mora roditelj tu da stane i kad god ima neki problem, treba se posavetovati sa školskim pedagozima. Oni brinu o našoj deci. I moramo napraviti jedinstvo neko roditelji, škola, to je pedagozi. Oni nama pomažu, dete naše provede pola dana u školi, ajde onda da zajedno budemo u tom nekom frontu prema novim tehnologijama i problemima. Dete koje novim tehnologijama, rekli smo već, postaje agresivnije, kratka je pažnja i dobija jako puno stimulacije tih dopamina, endorfina, hormona. Gde traži sljedeću stimulaciju? Pa šta je jače od telefona? Kocka. Ulaze u početnu narkomaniju. Imamo decu sa mobilnim telefonima, imaju klađenje i kockanje. To više niko ne može da kontroliše. Znači, roditelji moraju da shvate da je ovo period kada svi zajedno možemo nešto da uradimo, da pomognemo detetu, jer dete sebi samo ako ga pustimo, teško da može da pomogne. I zato i ovaj događaj u Trsteniku je vrh ledenog brega, da roditelji shvate, vrtić i škola je sistem koji čuva i pomaže da se naša deca razviju u odrasle samostalne osobe. Ne može roditelj da priča ružno o školi, ružno o učitelju ili o nekom nastavniku, pa to nikad nije bilo. Samo neka se roditelji sete svog detinjstva i svoje škole. Pa mi nismo smjeli da kažemo da smo napravili neku štetu u školi. Roditelji ne bi su u školu da se bune, nego bi mi platili tu cenu što smo napravili neki nestašluk u školi. To više nije tako. Nešto moramo da radimo, da reagujemo, ali to opet posao za pedagoge i psihologe, da ne ulazimo u tu temu. Jedina šansa znači da sačuvamo decu je da svi zajedno vodimo računa o okruženju koje se sve brže menja i koje, nažalost, može negativno da utiče na razvoj deteta. Samo još jedno pitanje, s obzirom da ste svakako u stalnom i kontaktu sa roditeljima i držite različite seminare, koliko su roditelji zaista svesni da sve te neke negativne emocije i nešto negativno što primećuju kod svoje dece upravo proizilazi iz te nove tehnologije, ili smo i tu nekako uvek oni koji kažu ma nije zbog toga i sami sebe opravdavamo? Koliko su zaista roditelji svesni da je veliki problem? U početku nisu svesni, ali oni vide kako prolazi vreme, da je to problem. Da vide igrice, da mobilni telefoni izvlače dete iz realnog sveta, uvlače ga u neki drugi svet, i onda roditelji vide, ali tu je obično i kasno. Jer brzo se razvija zavisnost, dete manipuliše na 100 načina da prevari roditelje, da dođe do telefona, da uzme još 15 minuta. I tu sam vidio roditelji kao da nemaju snage da se izbore sa tim. Niko ne može pomoći detetu nego roditelj. Mi možemo kao društvo, recimo neke države imaju lep model robne kuće gde je recimo odeljenje za decu. Domovi zdrava, ambulante gde idu deca na primjer. Postoje plakati, bilbordi, mobilni telefon jednako dete precrtano, gde se šalje lepa poruka detetu da to nije za njih.
da dete shvati, a i roditelj vidi, pa će dobro da razmisli pre nego što kupi prvi mobilni telefon. To su poruke koje bi možda mogli mi da uradimo neko što puno, a sigurno će doneti neki rezultat. Ili recimo Kina. Kina je videla. Imaju jako puno zavisnika od telefona, nisu znali kako da reše problem. Roditelji ne mogu da se izbore sa detetom. Šta je Kina uradila? Sad ne znam da li ima to više od godinu dana. Zabranila providerima tih video igrica. Mislim da radnim danima nema video igrica. Vikendom puste, ne znam koliko. Znači, država je reagovala, pa su onda rekli, to nije u redu, čekaj, to nije brinuo svoje deci. Možda način nije baš najbolji, ali brinuo svoje deci, tako da mi moramo da tražimo način kako mi da zaštitimo našu decu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Svakako su sa vama neiscrpne teme što se tiče razvoja dece i svega onoga što mi, pre svega kao roditelji, pa i država i svi ostali možemo da uradimo, da nam sve u državi funkcioniše bolje, apropo svega što smo pominjali, nažalost, ovih nemilih scena koje smo gledali prethodnih dana. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala vama. Tamara, kaži mi koliko dnevno ti provodiš na internetu i da li je to više u pitanju računar ili telefon? Pa u pitanju je telefon, a provodim oko 2-3 sata možda. Šta je to što najčešće radiš kada je u pitanju internet, da li su društvene mreže, igrice ili neko predraživanje? Pa više koristim Instagram, nešto i YouTube i to je to od aplikacija. A koliko često ulaziš na Instagram? Pa na Instagramu sam baš često, tako da ne silazim sa njega, iskreno. A da li pretražujete možda i kada je reč o pripremi za neke časove? Pa mislim, sve što nas zanima, možemo naći informacije na internetu, tako da ima sve. Sa nastavnicom informatike ste razgovarali o toj bezbednosti na internetu, koliko je bitno voditi računa upravo i kada je reč o društvenim mrežama, šta izbacujemo i ko se to može da vidi. Postoje i osobe koje mogu da nas prate preko tog interneta, tako da ne bi trebalo šaljemo neke informacije privatne. Naprimjer, imamo zavisnost od interneta, to je loša strana interneta i zloupotreba podataka. Eto, tome. A dobre strane su zapravo deljenje znanja i učenje ili zapravo zabava tokom interneta i tako dalje. Čuli smo od dece koliko oni zaista vremena provode na internetu, iako se možda čini da je to i malo više nego što i oni sami sebi priznaju. Sa druge strane, bitno je to koliko i vi vremena provedete na vašim časovima da im predstavite sve ono što je pozitivno i što je negativno samog interneta. Da, o tome smo baš ovih časova pričali dosta. Pričali smo o bezbednosti na internetu, pričali smo o pravilima ponašanju na internetu. Zapravo ono prvo što im kažem da na internetu treba da se ponašamo kao i u svakodnevnom životu, znači da ne treba nikoga da vređamo, da sve kao kako bi se ponašali u realnom svetu, da se tako ponašamo i u tom imaginarnom svetu. Deca dosta znaju o tome, dosta su informisani, o tome se dosta pričaju u osnovnoj školi, sada neki se pridržavaju tih pravila, neki ne. Mi smo radili jednu anketu gde smo videli od 16 anketiranih učenika da je njih šestoro možemo da prepoznamo kao zavisnicima od interneta. Sada, da li je njima potrebno u većoj ili u manjoj meri da se reše te zavisnosti, sve to zavisi, tu treba još malo vršiti istraživanje. U svakom slučaju, oni su ipak i više zavisni nego što je to pokazala naša anketa, ali jednostavno je današnji stil života takav da smo sve više upućeni na korišćenje interneta, ali ja ih savjetujem da internet koriste kao i ostale stvari u životu dozirano i da ništa ne može da zameni stvarni, realni kontakt, da svi oni treba da se bave sportom, a ne da igraju sportske igrice, da ne skupljaju lajkove i da ti prijatelji na internetu kojim dele te pozitivne komentare i lajkove, da nisu zapravo njihovi pravi prijatelji. Tako da sve u svemu oni to znaju, ali mi imamo decu sa tim slabim
koji se bori sa depresijom, koji imaju loše te socijalne kontakte, tako da je korišćenje mreža neka njihova komfort zona gde se oni osjećaju lepo, ugodno, neki vole da igraju igrice zato što tu doživljavaju, vole da pobeđuju, vole da diktiraju pravila, vole da, ako su u pitanju timske igre, možda i da naprave neku štetu drugima, tako da oni, eto, to im je jedno tlo gde oni mogu da pokažu stvari ko su i šta su. I sada moj savjet je njima da ipak oni preispitaju sebe i da pokušaju da to smanje na najmanju moguću meru. Mi smo rekli da to kada su, gde oni imaju svakodnevne obaveze oko škole, prema porodici, da to bude maksimalno 2 sata, da može više tokom vikenda, tokom raspusta, ali s druge, mi smo došli do zaključka da mi imamo ipak više koristi nego štete od interneta, ako ga koristimo za učenje, za komunikaciju, za zabavu, za kupovinu, a ne za kocku, ne za vređenje, ne za ponižavanje. Koliko se dešava i da oni na časovima često uđu na te društvene mreže i koliko bi u stvari i sa strane vaše upravo profesije, kada govorimo i o matematici, sa druge strane i o internetu, bilo dobro da te mobilne telefone ostavimo van škole? Pa ja mislim da je to izuzetno dobra stvar. Prvo, onih telefonih im odlači pažnju, oni nemaju koncentraciju, a na kraju krajeva njima je zanimljivije da igraju igricu nego da prate sadržaj koji je njima stran, nepoznat, nešto nejasno, i onda se oni lepše osjećaju da igraju igricu ili da pretražuju ko se gde nalazi, da gledaju. U stvari, oni imaju potrebu za informacijama, da im je sve na dohvat ruke i na klik. Tako da sama izrada, na primjer, matematičkih zadataka koje traje sporo, gde nešto traje, gde treba da se uključe misaono, njima nije privlačno, tako da oni često koriste telefon i zbog toga dolazimo u nekakav sukob. Ja znam da kada je pismenih zamolim da odlože telefone, i više bih volela da mi kao nastavnici zakonom imamo, jer neki nagovore i deca ili roditelji koji štite decu, da mi zapravo ne smemo, to je njihova imovina, da, ili ne znam, imamo bolesnu decu koja koriste telefone, terapiju, pa mora da, ili budu neprestano u kontaktu sa roditeljima, da nije pametno da i mi oduzimamo telefone. Ja bih voljela da zakonom to bude određeno, šta, kako, kada. Međutim, mi nekada telefone koristimo, ja im kažem, hajde sada pogledajte taj sajt, prepišite te i te zadatke. Mislim da u nekoj normalnoj meri i u određenim situacijama i treba da koristimo telefone, ali da treba da znaju kada ne treba da se koriste. Danas govorimo o srednjoškolcima. Koji je to uzrast? Od 15 do 19 godina. Ja mislim, kako oni rastu, menjaju se i njihovi zbog čega koriste internet. Mislim da su više od video igara zavisne mlađe kategorije, od 11 do 14 godina, a ovi već imaju različite interesovanja, već oni postaju ljudi, već menja se njihova sfera interesovanja, pa devojke, koliko ja primetim u tim trenucima kada imamo završene aktivnosti, vidim da oni prate što se tiče mode, vrše internet kupovinu, ali neki gledaju gde bi mogli da odu na zimovanje, gde da provedu novu godinu, dok dečaci sada kada je bilo svetsko prvenstvo u fudbalu, svaki trenutak su, da li možemo sada da pogledamo rezultat, da vidimo snimak i tako. Mislim da što se tiče ove grupe, pošto smo pričali, da imaju nekakav normalan odnos što se tiče korišćenja telefona. U nekim trenucima to pređe granicu, ali znaju da se vrate u normalu i da ga koriste u nekoj normalnoj meri.
Koliko puta smo čuli da se mladim osobama, upravo stariji, obraćaju sa rečenicom to je samo jedno pivo, to je samo jedna čašica, jedno moraju da krenu sa alkoholom. Upravo ovo je prva tema koja je zavredila da se organizuje radionice i u gimnaziji Miloš Savković, s obzirom na to da neki podaci kažu da je taj period prelaska iz osmog razreda u srednju školu čini se i najkritičniji. Nevena Novčić, psiholog u okviru časa odeljenskog starešine, organizovala je i kviz, ali pretpostavljamo i edukativno predavanje. Da, sve to što ste rekli je tačno. Alkohol jeste društveno prihvatljiva droga, u stvari, i veoma je rasprostranjena, posebno poslednjih godina u populaciji mladih. Ovo jeste period u kojem je najbolje negde reagovati na vreme, odnosno preventivno. U tom cilju napravili smo u saradnji sa nastavnicima fizičkog vaspitanja i odeljenskih starešina kviz, putem kojeg ćemo na jedan zanimljiv način da učenicima prve godine približimo informacije o alkoholu, zato što odluke koje donosimo treba da budu zasnovane na informacijama. I ukoliko ih imamo, donosit ćemo zdravije odluke za nas, ali naravno i za naše porodice, za čitavu zajednicu. Rekli smo da je njihov period nekako najizazovniji, najkritičniji kada se formira jedna ličnost, tako da pretpostavljamo da su skloni uticaju društva, ali ono što je svakako bitno to je otvorenost porodice i ne zatvaranje očiju društva pred ovim problemom. Da, naravno. Posebno roditelji, jako je bitno da postave pravila ponašanja koje se tiču i vremena izlaska i mesta na kojima izlaze deca, odnosno mladi. Kao što rekao, društveno dozvoljena droga i alkohol, i moramo svi da negde damo svoj doprinos tome da prvo deca budu informisana i da budu naravno bezbedna. Ne dešava se alkoholizam preko noći, rekli smo počinje se u tom ranom uzrastu, jedno piće, dva tokom vikenda, a onda sve to može da ode i u drugu krajnost. Naravno, znači zavisnost od alkohola, odnosno razvijena bolest alkoholizam je ozbiljan, ne samo problem individue, nego i društva, zato što utiče i na porodični život i na obaveze koje osoba ima. Međutim, do toga se zaista dolazi postepeno. Prvi znak da su nastupili neki simptomi bolesti zavisnosti jeste to povećanje tolerancije na alkohol, odnosno pojava da osobi je potrebno veće količine alkohola da bi dostigla određenu fazu pijanstva. Tako da to je neki prvi znak koji treba da učini da osoba zastane i da promisli o svojim navikama pijenja. Naravno, u kasnijim fazama ono što je specifično za alkoholizam jeste smanjenje tolerancije na alkohol. To je neka poslednja odbrana organizma u kojoj, znači, je dovoljna jedna čašica pića da osoba doživi pijanstvo i naravno gubitak kontrole, gde osoba nakon te jedne čašice ne može da prestane da pije. To je ujedno i razlog što osoba koja se leči od alkohola ne sme više nikada da koristi alkohol. Znači, abstinencija mora biti doživotna, tako da je jako bitno, s obzirom na težinu problema koje mogu da nastupe, reagovati na vreme i pre svega donositi pametne odluke. Alkohol jeste i dostupan i legalan, tako da i u prodaji mogu ga kupiti i maloletnici, zato upravo prevencija jako bitna. U čemu će se sastojati današnja krizomanija? Danas razbijamo zablude o alkoholu. Imali smo već jednu radionicu, tako da sam primetila da je učenicima bilo veliko iznenađenje, na primjer, da postoje količine alkohola koje su smrtonosne, vreme koje je potrebno da prođe da bi alkohol izašao iz organizma, takođe to im je bilo iznenađenje. Mislili su da je sve to mnogo bezazlenije nego što zaista jeste.